Poštovani slušalci, dobar dan. Na redu je još jedna super subota, ovoga puta je to malo rasterećenje. Imaćemo samo dva finala, to Slovenija i Ukrajina. Tu su i neka polufinala, polako se bliži ona koju svi čekamo, gdje su Beovizija i Dora. Evo, krenut ćemo od Eme. Ema nakon teme Fresh koja je održana pre mjesec dana je došla do svog kraja, praktično najduži nacionalni izbor ove godine. Kulminacija je večeras, a ja bih rekao da, evo, nema ni jedne sad pesme, sve su solidne, ali nema sad ni jedne baš koja je nešto specijalno. Pa da, mogu se složiti sa tobom, definitivno da nemaju ove godine nekog ko bi mogao da puca na neki veliki plasman. Onako, rekla bih da se može izdvojiti Lina sa pjesmom Man Like You i jako mi ona nekako previše vuče na fazon Ariane Grande. Tako da, malo isto teško tu prognozirati kako bi, recimo, ona prošla. A što se tiče ostalih pjesama, iskreno nisam sigurna da iko sad ima i neke šanse pored nje ukoliko ona ide u superfinale, na primjer. Recimo, meni se možda čak i sviđa možda najviše Saškina pjesma, tako da, ono, mislim da pa nema da, šanse ni ona. To, mislim, evo, ja sad kad gledam, kad je bila Ema Fresh, kad su isto ovako izbacili isečke, Astridina pesma mi je stvarno onako bila odmah na početku, vrhunska, i tu nije bilo šta. Ovdje nema ničeg. Ovdje za svaku pesmu, čak i neka koja mi se svidi, budem u fazonu da, ali tu treba možda scena, možda ovo, možda da. Ono da se. Tako da, ako mene pitaš, evo, znači sad tu ako bacimo oko na neke ko je tu favorit, Ana Soklić ima zanimljivu pesmu, ovako moćan glas, Gaja Prestor, ona isto ima nešto, čak možda sam nešto drugačije očekivao od nje, ali ne znam da li je možda previše otišla u neku stranu ovako, ne za Euroviziju, ne znam, vidjet ćemo kako će to da izgleda, ali meni lično šta je ovako možda najbolja opcija, ali naravno to je potrebna jako dobra scenografija, to je Klara Jazbec. I sad eto to, otprilike Tinka Rakovač je činjenica podbacila u odnosu na očekivanja. Pa nije nemoguće sad da se desi da grupa Parvani Violet, što mislim da ne bi bio uopće dobar potez, ali da pobedi, jer djeluje mi kao da će budu miljenici žirija. Moglo bi biti da, međutim, mislim da stvarno nemaju nikakve šanse sa, recimo, tom pjesmom. Pa nema, ne, pogotovo na Euroviziji, mislim, ono, toliki, da. Ono, nešto od ko kad su bili oni, kako se zvaše, ansambel Žlindra da, i da, posle da, nije da. Bio, ono, teleća čorba od pjesme, ali dobro. Božidar Wolfland Wolf, meni ono toliko 2000-te Boris Novković, taj neki fazon, ne znam da li bi to imalo prolaznost sad, meni ok pesma, ali nije mi tu nešto za Euroviziju. Ni meni iskreno, kažem, već sam rekla, dakle, pjesme ove godine mi stvarno same nisu nešto, dakle, ne mislim da se iko nešto posebno izdvaja, tako da bit će im baš teško što se tiče Eurovizije ove godine. A ovaj Imset i Inmate, to su ove te dve grupe onako sličnih naziva, kako bi to, da. Šta možemo da kažemo? Imset, recimo, njihova pjesma mi je čak ok, ali opet mislim da stvarno nemaju nikakve šanse, recimo, da pobjede. Baš onako imaju neki koji mogu da pobjedu, na primjer Lina, Parvani, Gaja, i onda imaš ostale koji su onako nekako totalni neki outsideri. Pa da, mislim, tu jeste onako, ne znam, evo ova Manca Berlec ima meni zanimljivu pesmu, ali baš onako za prosječnog slušalca će to baš da bude jedan običan filer i ništa više. Ali evo, da. Šta bi ti prognozirala, ko po tvom mišljenju će otići u Rotterdam? Mislim da najveće šanse ima definitivno Lina. Lina, pa da. Ja bih isto rekao Lina, ali tu je moguće i Parvani, kažem, eto, malo sam ono osluškivao i situaciju tamo, to je stvarno, mislim, kažem, ne bi to baš bio dobar potez, ali dobro, eto, u svakom slučaju Slovenci, onako crta im se, rekao bih, možda jedno ispadanje posle dva uzastopna finala, ali eto, šta ja da njim radim kad su ubili jednu odličnu pesmu na toj Emi Fresh,
s kojom bi baš imali lepe šanse da uradi nešto više, ali to tako to ide kod njih. Oni su ubili sve i svašta u proteklom periodu, i BQL i koga već tu, mislim. Da, to je da. Šteta nenadoknadiva. Ajdemo malo da idemo ovako do Ukrajine. Vidbir, rekli bi ljudi, nikad lošiji. Mislim, jasno je zbog čega, zbog onog čudnog pravila o nenastupanju u Rusiji. Mislim, jasno je zbog čega je to tu postavljeno, ali da li će možda se stvoriti nešto što se zove Maruvina kletva, da posle one prošle godine Ukrajina ode na totalnu marginu. Ovdje stvarno sve ove pesme mi deluju kao da će da se bore za ulazak u finale. Pa, mogu da se složim definitivno. Godine Vidbir jako, jako loš. Nijedna pjesma nije onako baš po mom ukusu. Međutim, onako recimo, ajmo reći da se meni makar izdvaja neka pjesma koja bi, ajmo reći, dobro mogla da prođe na Euroviziju, a to je Call for Love. Onako zanimljiv, ima instrumenta, ali sveukupno taj neki utisak meni bar onako izgleda kao da bi moglo nešto se uradi na Euroviziji. Nastup je dobar. S druge strane, da, s druge strane, recimo, ne znam, ostale pjesme su mi nekako, ne bih ih znala opisati uopšte. Meni, na primjer, evo, tu po kladionicama Bonfire pesma je prvi favorit, nije mi baš jasno zbog čega. Tu ima još, evo, ta pesma Vegan, onda Salavej, sve je to onako, peti je šalon u tim svojim žanrovima. Jednostavno, prošle godine smo imali Maruv, imali smo Kazku, imali smo Brunette Shoot Blondes i tako, mislim, skroz je ovo, uticalo je to pravilo, tako da, eto, ne znam, ja bi eto prognozirao da će taj Hayat da ide u Rotterdam, a sad kako će tamo da prođe, Bog zna jedini, mislim, pojma nema. Da, a mislim, svakako sami su krivi radi tog pravila, tako da, ono, i ako ispadnu, recimo, u polufinalu, mislim da nećemo se baš šokirati. Pa, mislim, uzeli su mitraljez i raspršili su sebi koleno, pa se posle i pitaju. Mislim, ne bi me čudilo da ispadnu. Idemo dalje, da vidimo ovako Portugal. Imamo jednu jako čudnu konstituciju gdje tri prva favorita nastupaju u prvom polufinalu njihovog Festival da Canção. I to su Elisa sa pesmom Medo de Sentir, to je grupa Blasted Mechanism sa pesmom Rebellion i to je Barbara Tinoco sa pesmom Passé Partout. Znači, te tri pesme su onako bile i u trendingu, dosta imaju ovako i pregleda i sve to. Znači, realno je potpuno da neko od njih uzme. Pa evo, sad ti šta misliš, pošto je ovo praktično finale pre finala, kako se tebi čine te tri pesme? Da, pa definitivno svaka od njih je nekako za sebe priča. Elisa Medo de Sentir je čak onako dobra pjesma, međutim nisam sigurna koliko hvata na prvu. Recimo, meni je potrebno da više puta čujem pjesmu da bi mi bila onako, da bi stekla neki kompletan utisak o njoj. S druge strane, Blasted Rebellion, nekako, recimo, tu imam podijeljeno mišljenje. Sviđa mi se puno instrumental same pjesme, ali nekako pjevački dio ne uklapa mi se nekako. Ne znam kako da stanem čak i strofe. Čak i strofe su onako, uklapaju se do nekle, ali onda refren je totalno kliše neki. Baš kliše za taj žan. Da, slažem se. Aha. Dok recimo Barbara meni lično se ne sviđa. Meni su sve tri pesme ok, mislim, u najmanju ruku kažem ok. Najviše, i to ubedljivo, najviše bih volio Elisu sa Medo de Sentir. Najavili su, kažu, najbolji nastup ikada na Festival da Canção. Što nije teško. To sam ja hteo da kažem, to nije teško uopšte, ali možda će tu, video sam tu neke delove sa probe, možda tu padu i neke animacije, ovako sa svetlima su to jako lepo uklopili. Mislim, ja bih volio jako tu pesmu, onako možda bi mi bila ovako na prvom mjestu kad se pogleda ovako, kad se podvuče crta, kad dođe Eurovizija, možda bi mi bila čak i pobednik sezone praktično. Onako, pa i imao sam vremena, slušao sam je ovako puno i došla je do mene nekako,
Tako da eto, sad ovako ova Barbara ok, ali nije mi opet to sad nešto previše tu, previše francuska pesma za jedan Portugal. Da, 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 to je moj najveći problem s tom pjesmom. A Blasted ko da je turska pesma iz 2010. Da, Što je da. pozitivna stvar naravno, ali eto dobro, to, te tri pesme će u finale i onda ćemo da vidimo od ovih ostalih, tu ima ona grupa, sad ne znam ja kako oni to izgovaraju, Jazz, ja bi to tako preveo, koje onako isto se očekuje da uhvati to još to neko mjesto za finale, ali vidjet ćemo, mislim ovo je svakako samo polufinale, nego da vidimo mi da malo podvučemo crtu i na tom Melody Festivalenu. Došlo se, evo, posljednje polufinale, za sve pesme smo čuli, makar isečke, pa evo sad možda je slika malo jasnija. Šta, kako se tebi čini ovo sad, Hana, Viktor, ali i ovi pre što su tu bili, Mohombi, Doter i da, mislim što se mene tiče, definitivno prvi dio onako melodija je mnogo bolji što se tiče pjesama nego drugi dio. Drugi dio je mene baš razočarao. Da. A što se tiče Hane, onako kad sam čula taj isječak, nekako baš sam ono promislila, mislim da će Doter pobijediti. Znači, Brave mi je jako dobra pjesma, ali mi ide previše u nekom konstantnom šalalalala tonu. Da, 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 i to baš to. Nema mi neku ono jačinu da onako dopre do slušatelja, gledatelja, tako da... onako, ona nema sve što recimo Doter ima ove godine. O, ma Doter, mislim, jednostavno dobra mi je Hana i stvarno ne bi se bunio da ode, mislim, ovako, sviđa mi se pesma i to sve, puštao sam taj isečak nekoliko puta danas, onako, zalepi se, međutim, jednostavno Doter je prejaka. I priča se stvarno da će to da bude ta neka trka u troje, Doter, Hana i Ana, a inače Doter se zove Johana, znači Johana, Hana i Ana. I šta će tu da ostane na kraju? Ne znam. Ne znam, na kraju će da pobjedi ono Robin, ne znam. Pa može, mislim, ne bi se bunio. Ili Viktor. Viktor isto dobar onako. Da, Viktor mi je ono simpatičan. Mislim da mi je Storm onako bolja pjesma, makar ovo što sam do sad čula. Inače, malo mi je cringe što spominje previše Storm u ovaj pjesmi Troubled Waters. Ali onako, mislim da on ide direktno u finale, zato što stvarno i ovo polufinale kao i prethodno. Mislim da je malo bolje, ali opet nije na zavidnom nivou. Ba da, slažem se. Mislim, eto, ko može tu još da upadne Nane Grenval s tom nekom, čisto da se popuni, da upadne i neka švedska pesma na švedskom, to jest ovako direktno da. U finale, pa vidjet ćemo. U svakom slučaju, ja navijam za Doter, onako, isto. To sad, nadam se da tu Hana neće na tu prošlogodišnju slavu, da Ana, dobro, to nije slava, to je ono suprotno od slave. Da, da, da. Ne, Anina pesma je dobra, ali nije sad to, to je previše kliše sad za ovu konkurenciju baš. Znači da je za neku dansku, finsku, ja bi potpisao takvu pesmu i ne bi bila loš i nedostojan predstavnik, ali jednostavno Švedska mnogo boljih stvari nudi ove godine da bi baš poslali pesmu poput Kingdom Come, po meni. Pa slažem se, isto, dakle isto, jednostavno Doter ima tu neku onako boom, neki boom moment i prosto mislim da će pogriješiti ukoliko ona ne ode za Švedsku. Za kaj misliš, za Holandiju? Ali dobro, to je to isto. Za Švedsku. A to, a ja, ništa, malo nesporazumi između sagovornika, dešava se, nije ni bitno, idemo dalje. Kaže ovako, ono što moramo malo da prokomentarišemo, evo da podvučemo tu neku crtu, imamo 11 odabranih pesama, to je neka četvrtina, i Litvanija je na preseku na deobi prvog mesta na kladionicama, znači pitanje trenutka kad će da pretekne Diodata i Fire More. Znači, čuda se dešavaju. Ja sam video tamo, oni, znači to je euforija kao što je bila na primjer 2004. kad je bilo Lane Moje ovako u Srbiji. Znači oni ljudi tamo, cijela Litvanija igra uz one plesne pokrete i ja mislim da nije nemoguće da se desi čak i neki tipa top 3 plasman poput Sunstroke Projecta, ali oni su došli potpuno nenadano. Ovdje postoji neki hype i to je loša stvar, možda hype bude izvetrio i možda oni budu opali, ali već se došlo do nekog,
do te situacije da od kako su odabrani oni na kladionicama, kvota im samo pada i pada, a pregledi im se samo prelivaju. Znači oni i na svom kanalu i na Eurovizijskom kanalu su pretrčali milion pregleda iz jedne male zemlje. Sad kako ti to komentarišeš, šta je ovo, koje su... Što se tiče pregleda, to je definitivno puno za tako malu zemlju, a imam utisak da bi mogao da završi onako u top 3, ono, on kao, ne znam, uz dvije, na primjer, balade, ali ne bi se ni iznenadila ni da onako failuje. Tako da, što se njega tiče, baš ono, ne znam što tačno da mislim. Mislim da je opet hype na kladionicama pretjeran. Mislim Da. sad da ide na prvo mjesto, to mi je i dalje ono malo šta. Ali ne znam, ono, ne bih se začudila ni da uđe na primjer u top 3, ni da failuje ono žestoko. On samo čovjek treba da do uvek u svim tim javnim nastupima dođe sa stavom ja nisam favorit, ja sam outsider, jer Bože moj, ti Da. predstavljaš Litvaniju, znači ne treba samo da uzima, jer uvek kad neka ovakva pesma preuzme breme favorita, možda da se desi fail, ali možemo da kažemo da, eto, iz tog odličnog izbora koji su imali Litvanci, ipak bi se reklo da su odabrali nešto najbolje, znači u tom smislu nešto najpotentnije za Euroviziju. Monique je bila odlična, čak i eto na onom našem glasanju je bila naš favorit, ali prosto jednostavno ovo je, rezultati su makar u ovom trenutku vidljivi, mislim za njih je uspeh to što su i na kladionicama prvi u ovom Da, trenutku. slažem se apsolutno. Mislim da on ima svakako veći neki potencijal da ostavi nekakav wow utisak na Euroviziji. Inače, evo moram ekskluzivno da uletim sad s jednom informacijom i to, evo, znači mi ovo snimamo u petak uveče, ovo će biti objavljeno u subotu, ko zna kako će biti stanje sutra, baš sad moram da kažem, Rumunija ušla u top 5 na kladionicama i na nekima je čak u top 3, znači pretekli Švedsku i Rusiju. Ne znam tačno na koju foru. I sad ne znam ono do čega je tu da se misli da je bilo koja pesma od Roxanne da je bolja od, ne znam, od Doter i od Hane, i mislim, nije, ne znam, nije mi jasno sad ono, dakle Rumunija u toj priči, ali vidjet ćemo, ajde, možda tu sad, možda bude, mislim, možda treba vremena malo da nam legnu te pesme, šta ja znam. Pa ne znam, mislim da je moguće da su u pitanju bogati rođaci ovdje. Pa moguće, mislim, to je uvek je opcija. Kad smo već Da. kod bogatstva, kako ti se čini, meni se sviđa jako mnogim fanovima, ne, francuska pesma. Meni je jako dobra, podsjeća me na onako pjesme nekih boy bendova iz 90-ih, što po meni nije loše. Sviđa mi se i prelaz između francuskog i engleskog, pjevač je jako zgodan i lijep, tako da ne znam što je tu stvarno loše. Meni se sviđa taj Lundvikov pečat, to moram da kažem. Eto, pa dobro, šta mislim, tu vidim napadaju Francuze što su zvali ove iz inostranstva, ali su ljudi došli da proće da probaju ljudi malo nešto drugo. Mislim, ne znači da će ovo da rade svake godine, Ne ali meni vidim je u ovo baš čemu, onako ne vidim okej. šta je loše tu. Može ovdje jedan lep nastup da se napravi, može, potentna je pesma za Pa Euroviziju svakako. mislim da je ta pjesma definitivno pjesma koja onako više hvata na uživo nastup nego ovako dok je slušaš ono u audio verziji. Meni se i Belgija sviđa i to onako izuzetno, možda eto previše teksta, možda je trebalo neki instrumental tu da upadne, ali nema veze, ono mi je baš onako lepo, prijatno i visoko će meni bar lično biti, ali očekujem da nešto solidno i naprave. Meni je ta pjesma onako baš onako iz serije, iz filmova, jako mi je lijepa, ali opet ne znam kako će biti to na Euroviziji. Pa imali smo eto Holandiju iz 2014. na primjer, od koje se ništa nije Da. očekivalo, pa smo dobili nego eto šta ja još moram da dodam, meni ova češka pesma Ke mama baš počinje da mi se sviđa sve više i više. Koliko god je pobrala sav mogući hejt koji je mogla da pobere, meni je ovo baš dobro. Pa ja ne znam zašto hejt, mislim, meni od početka pjesma bila sasvim onako solidna, plesna, ritmična, šta ja znam. Ne znam zbog čega dobiva toliko hejta, ali ono... Dobar je lik uživo, stvarno. Pa Gledao sam ono jest. tamo na Vidbiru, dobar je uživo. Mislim, dobro, Jeste. nema šta tu da pogrešiš onako kad nije nikakvo ništa zahtevno. Nego, Poljska isto u nedjelju bira, mada je njihov izbor taj toliko neprimetan zbog nakaradnosti tog formata.
ono je baš loše odrađeno na taj, to omanuli su produkcijski, mada mislim da nisu ni htjeli nešto pretjerano se ističu. Uglavnom, evo šta, samo mogu da kažem, Lake Malawi sa pesmom Lucy, cilja na povratak, meni su dobri, a tebi su kakvi? Meni nisu dobri. Meni, dobro, onako što sam čula, sviđa mi se pjesma Ufaj mi od Kasije, tako da ne znam ima li šanse za pobjedu. E pa zabranjeno psovanje u emisiji, izvini. Izvinjavam se. Pazi, meni su okej, okay, sve pesme nijedna, mislim, neće da mi se nešto pretjerano ni istakne, niti će da mi bude onako, ako ćemo, ne znam, Friend of a Friend mi je više za Euroviziju nego Lucy, ali ajde, ja sam izgotivio. Ok su ono, momci, vidi se da su ono tako, da ih zoveš na fudbal ili tako negdje odmah bi došli, tako da eto, ne znam, meni ok. Dobro, pa šta sad, to je to, ono, ispretresali smo sve aktuelne teme pred usijanje sljedeće nedjelje i eto, poštovani slušalci, to bi bilo to od nas, slušamo se i nadalje.